Dobro jutro, braćo i sestre, slava Svevišnjem, slava Tvorcu, slava Rodu, slava velikoj slovenskoj domovini u formiranju. Ovde su mi uspela, jeli, jaja i to 5 komada, evo ovako da se lijepo vidi na suncu. Evo ovako izgleda, samo da se ja tu maknem. Evo ovako to izgleda. Evo, tu sam uspio napraviti jednu pola loptu, eksperimentalno. A ovde su već ogeteji, jeli, na sunčanju. Tako da sam bio vredan, jeli, radio od jutra do večeri. Evo, pogledajte i braću i sestre. Predivni su. Predivni. I tu imam nešto novo, o tome ću napraviti poseban live, a ovde su, jeli, mali ogeteji za telefon, jeli, to se nalepi otraga što bliže anteni kod telefona, tako da neutralizira sva štetna zračenja od telefona. Evo, ovako. Sutra, to je nedelja 13. imamo skup. Na skup će doći i Rok Kostajn i doći će i, jeli, naša sestra. Tako da ću ove, sve ove, jeli, njima dati, pa ćete moći kod njih, govorim o Vlatki Koritić, tako da ćete sve njih dobiti, jeli, moći dobiti. Samo se trebate sprijateljiti sa njima na Facebooku i dogovoriti se, jeli, oko svega. Evo, to je to, braću i sestre. Lepi pozdrav svima, ja vam želim lepo subotu, sunčano i lepo sunčano nedelju. Sretno svima!